Tak. Ja na TS, bity 2 i 3 na bazę. Nemojte da vas probiju sa, na B odmah sa A, pazite to. Da, od gora, od gora. Hej, ni yi zhang lai lao, kuai na qu! Sam desne za sve, sve na ova vrata, evo. Fa xin ti ren! Ja sam čekao da vidim ga. Ubija me. Dvojica su na, da odmah znate, nemojte zginit. Ja sam zimao zastavu, nije sve. Zastava. Nema veze, polako. Ukadali! Ubiše, ne, dvojica su na, jebi ga. Dama, ko tebe ubije? Uba sad, a! Nemojte shiftat, polako, imamo vremena. Mrtav jedan, a! Ajde, pičte na zavrstu. Evo, tamo, bravo. Tempo je gore, na prolazu. Gore? Gore desno. Uđi kiki unutra, ajdem okolo. Ajmo, ajmo, ajmo na zastavu. Ko je to? Raširite se. Kako? Ne, uđe me desno, ne daleko. Nas vrata mrtavala. Kiki, slušaj, korak je tu. Kiki, čujem ti korak je tu. Jasno. Jebo te nestalo, meni metaka je. Metaka mi nestalo čovjek. Svašt. Evo te. A ona metaka. Ne vem. Ne vem se, mogu ja s tim zove probat nešto bak. Mogu te dići ako ništa. Ne, ubio me, dječi. Gađa, odlično, odlično gađa. Jel Viljuška? Je, odlično gađa, ja sad stopa. Evo. E, dole, tiho, dole, kod mene, tiho, tiho. Pazi mi moju stranu ovdje, ja nemam. Ubij ga tiho, bravo. Daj, da, digni me ako možeš. Skače ti na glavu neko, tiho. Pazi, još, pazi. Ja idem tu desno. Nemojte zginut, polako, polako. Hej, ni izang! Lost control, objective challenge. Nemam svoju pušku, nisam mogu reagirati. Idite na, idite na A. Idu okolo. Na C nije niko njihov. Ja, C pada, ajde. Na C su dvojica ili trojica, nemojte na C. Idite na A, i ostanite na B. Čak i dole na B. B, obavezno, B, obavezno, B. Gađa i tamo ide na balkonu. Flanker je lijevu stranu, Alfa, ja ću ostati. Leđa B, leđa B, gdje sam ja mrtav strana. Okej. Na čošku i oštetio sam ga dobro, pazite da granatu. Bravo, bravo, to, to, samo ga stisni, samo ga stisni, odlično, odlično. Je, mrtvi su na B, mrtvi su, pa kako joj? Pa bićem vam, tri put sam rekao, jebote, to treba reći. Ušaj u A. Dobro, ajde, C jebi ga onda moramo. A možemo A, ja ću na B se spanat kod ovog, ko je to tu? A jeboti smak... Polako. Može. Samo polako. Tredali smo. Samo polako. Lijevo. Čaki, hoćeš da ja idem s tobom? Možeš. Pao sam. Gdje pao da?
Chucky, ide na C, ja mislim da je PC zone sam bio, ali nisam siguran, pazi. Pripaz malo. Ne vidim nikog tu. Čuje mi kod se, a nije ovo je, ovo je Blade, ništa. Okej, okay, uzmi, uzmi C. Ja sam vidio. Je, bravo. E ljudi, nemojte trojica sad na C, odmah idite ovamo. E, ja sam išao. Okej, okej, odmah samo trojica. Ugoli me na... jesam, Ubio sam dvojicu. Bravo, bravo, to. Bravo, bravo, čak. Devam, pa da. Bravo, čak. Sve u redu. E, tu je, tu je, tu je. Jedan sam išao dvojicu. Ti. Kiki, uzmi ti to, bravo. Sve ošto na Charlie. Uda na Charlie. Ništa, ja ću Blade-u pomoć. Charlie, idite vi i pomozite kome god ćete sebi, najviše. Blade, ja i ti smo tu, jel, dobro? Okay. Morat ćemo leđa, on će negdje leđa. Okej, okej. Mrtav je na B taj, jedan žabio. Blade, pa znam ovu stranu, molim. Ja mi ih nabrao. Čekaju da se sponaju. Silencer je gore na gore, ubili su me, opet. Tiho. Silencer. Okej. Dobro, polako. Samo polako. Nije. Mislim da su još unutra. Ja sam pao van. A, mrtvi su svi čovi. Znači, prijao! Granata, bra, čuvaj me tu Blade, da me ne dođe. Ne, sad sam ranjen, ima ispred. Stao me gađa, čekaj. Okej, kiki ću mi tamo svega dođe. Eno ga, vidim ga, vidim ga. Dobro, ajde. Kiki, vidim ga. Klega! Kiki, ako si živ, sačekaj da se sporam na tebe. Nema metaka više. Ajde, donijet ću ja metak ako na Kikija ne... Ne, ne, ode ja na Kikija, pardon. Ode ja na Kikija. Ne, nam je pao, jebi ga. Ne, već. Ode, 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 ajde, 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 i ti, Blade, samo zvini junački. I uzmi neću pušku ako možeš. Ne, još. Na mene, aj možete na nas, možda na nas, pa onda se putim za tamo. Trediš mi vodu. Hej, nisam! Nabio me, ubio me tu, na zastavi je na B, direkt. Pa da, pa da. Ja ću se vratit na C. Blade, slobodno i ti uleti, onaj, gubiš se tamo samo bez onaj, oni su ti svi ovamo. Slobodno ti uleti na zastavu na B ili tako nešto. Ili sad ostane, ako su nam uđeli, ja. Hej, Yinxiang lajla, kvaj na ću! Jau reng cio lejla! Jedan ide okolo, desno, kiki. Je, desno je okolo. Nisam pravo. Brto. Ubio me gore na balkonu, pazite. Brto, i ovaj. Pazite, balkon, kiki, znate tebe, skače ti na glavu. Gleđa. Brto. Bravo. Okay. Još jedan, još dvojica, dvojica Kiki, dvojica. Ne, još. Kiki, samo se držite tu. E, troje su vam dole, izađite i ubijte i tu su vam dole sam. Bravo, bravo, Kiki, to igra, bravo. Još jedan, di će ih. Pazite sad, sad će svi na B doći, odmah oni. Jer su i digli. Tiho, rec kako je stanje tamo, ali okej? Okay. Ojde, čisto, čisto. Dobro. Pazite, lijevo, da ne... E, lijevo ide skroz na C. Lijevo, gdje, ne vidim, a vidim ga, spotan, spotan. Mrtva dvojica, ajmo na.
dobro, ovo je, ovo je. Gdje se oni sad, oće se ovo spanati ili tamo? Aj, jedno je tamo. O, tu je! Aj, jedno je. A prozor je načali. Pazi, tu su lijevo. Samo ti stan tu, ja ću ležati. Bravo, bravo. Bravo, bravo, i ja ću. To je bila taktika. Još je. Pada, pada. Pada, bravo. Ajmo, rush. A ne, kako se ide se volat. Evo šta možemo sa mene ako želi ovaj. Fix, ako je fix tu, pazi, nemoj izlaz tako nije fix. Tu sam. Ajde, fix, ja izlazim. Da, već mi je zglobno bukim. Ajde.